Na samom početku ide jedno brzinsko pitanje za svu moju braću. Slušajte me dobro, koliko igara ima u Robloxu? Dole u komentarima napiši ako znaš tačan odgovor. Ja sam otkrio bukvalno malo prije, pa ajde reko da pitam nekog od vas, možda neko i zna nešto. Uglavnom, dobrodošli vi meni svi u novi video, braćo moja. Pa kako ste mi legende, jeste me poželili? Evo Šonadina brata ponovo i danas sa vama tu. Slušaj me ovamo, danas se penjem uz neke merdevine, brate moj, ništa me ne pitaj. Znači, moram da se popnem gore skroz, vidiš ti, ja ne mogu ovaj kameru da okrenim da vam pokažem, ali ne veze, do duše mogu da odaljim Šonadine međede jedan. E sad, kao što vidite, braćo moja, ja se penjem uz neke merdevine, jel tako? Tako je. Međutim, šta je fazno, do ovih ovdje merdevina ću se popiti otprilike, znači, ni previše brzo, ali ni previše sporo, razumiješ? Dobio sam jedan vin i šta radim sa tim jednim vinom? Pa sa jednim neću ništa, ali sa dva mogu da kupim peta i onda, brate moj, da bukvalno dobijem nekog jakog peta, jel tako, i da se brže penjem i na taj način, jeli, dolazim sve brže i brže do tih vinova. Međutim, šta je fazon? Evo ovdje imamo ovaj portal, razumiješ, potrebno mi je 15 vinova, znači 15 vinova, brate moj, mi je potrebno kako bi otišao na ovaj Candyland i bukvalno kako bi se tamo penio još brže i brže. Također, ja mislim da ovdje bukvalno ima svega i svačega. Jeste vi lajkovali klip? Molim, lajkovali, dobro, u redu, ako ste lajkovali, nema problema, znači, opet, idemo, znači, brate moj, lupte subscribe, nemojte me zezat, zato što ja idem odmah isti sekundi gore ponovo do vrha, i onda ću da napravim, tačni, da otvorim nekog peta, razumiješ, ovo ono, tačni, ja da kupim jaje, pa da dobijem nekog peta, i tako dalje, i tako bolje. Hop, ušao sam tu, imam dva vina, jel tako, normalno, i sad da vidimo šta ću ja to da dobijem. Molim te, dajem nešto dobro, već sam vidio. Pa šta je ovo? Cuko common, dobro, cuko common, da li je to najgora stvar? Pa normalno da jes, braćo moja, nemojte mi zamjer, znači idemo ponovo gore. Pogledajte sad, braćo moja, kojom se brzinom ja penjim. Pa da li je ovo realno, braćo? Braćo, do duše, ne znam jesam brži ili sam sporiji, molim, pa brži sam 100%, sam brži, brate moj, bala, ništa se ne skiraj. Imamo tu sa desne strane shop, da vidim šta ima sve u shopu. Ovo je za robuxe i ovo je za robuxe, ovo je isto za robuxe, pa ovdje sve za robuxe. Pa neću ovo, bala, pa neću ovo, nemoj mi. Pa ja ne mogu da vjerujem, joj, igrici jest bezobrazna, ali nema veze, ljudi moji. Znači, sad ću da sakupim 15 petova i idemo odmah na Candyland, ako mogu, razumiješ, a mislim da mogu i trebalo bi da mogu, tako da ovo će da bude jako zanimljivo. Znači, igrica mi se sviđa, ne pitaj samo koliko, razumiješ? Halo, ja sam se popeo malo više od ovog cilja, mislim od ovog portala, ali se meni učinilo, jesam? Okej, ne znam kako, jel mogu s ove strane, mogu i sa ove strane da se penjem? Pa ovo je legendarno, braćo moja, ajmo, 6 vinova, bravo ti ga, bravo majstore. Šta je ovo, play with friends, dobro, znači ovo da igrate sa vašim prijateljima, ovo ono, okej, da li tu ima još nešto što ja nisam vidio, a trebao bi da vidim, šta je ovo ovdje, čekaj, da ja ovo provjerim brzinski, halo, vidi, ne mogu ući, braćo, ne mogu ući, pa ja sam konto rekao, sad će ovo negdje da me teleportuje, bit će gotivca, bit će svega, međutim, nažalost, nije. Vidi ovo, halo, 100 robuxa, jedno jaje, tačnije 99 robuxa, znači idemo 99 lajkova, sad, ajde, molim te, daj nešto dobro, dao sam 99 robuxa, brate moj, i sad bukvalno ništa ne vidim, ne znam šta je se desilo, ali nemam pojma, i jao, dobio sam nekog fantoma, ljudi, halo, braćo, jel ovo dobro? Pa ja mislim da jest, trebalo bi da jest. Šta je ovo, bolan? Ovaj neki ima peta, brate moj, ne mogu da vidim ništa od ovog peta. Pogledajte ovo, braćo. Halo, pa prijatelju, bolan, šta je ovo? Pogledajte sad brzine, ljudi moji, pa ja samo što se ne teleportujem do gore, razumiješ? To je to, idemo lagano, 9 vinova, sad idemo već na 10, razumiješ? Evo ga 10, evo ga sad će 11, znači ovo ide brzinom svjetlosti, ništa me ne pitajte, ništa mi ne govorite, jedva čekam da uđem u Candyland portal i da idem u novi svijet, da vidim koja je visina, mislim, već vidim otprilike da je dosta veća visina nego ova ovdje, što je logično, jel tako? Znači, bukvalno napredujem lagano, i evo ga, još jedna pobjeda, ajde, bravo, to je to, jel mogu sad ovdje da uđem, molim te, okej, mogu, lagano,
I evo me, ljudi moji, evo me na nekom, znači sad na potpuno novom ostrvu, sasvim logično, koliko ovdje jaja košta, jao ljudi, pa šta je ovo, braćo moja, 45 robuksa, da vidimo koliko mi ovdje treba vremena da se popnem do kraja, halo, evo, prestiguo sam nekog, dobro, ovo je super, ja i dalje letim, i mogu da vam kažem da mi je trebalo dosta više vremena, ali dobro, to je bilo i logično i očekivano, međutim, dobio sam 10 vinova, ljudi moji, 10 vinova, a ovdje jaje košta 45 vinova, pa da li znate vi šta to znači da ja vas pitam sad, alo, lupi subscribe, brate moji, ja jesam vas, ljudi moji, poželio, ja ko da nisam snimao 100 godina, razumiješ, a snimao prije možda 17 sati, razumiješ, prošli video, okej, nije ni bito šušo, nadne, već sam počeo, ljudi moji, da prebacujem, 40 vinova imam tačno, idemo sad na 50 vinova i idemo da kupimo to novo jaje, jao, ljudi moji, pa ja ima čovječe da se popnem u svemir ovako, razumiješ, ajde da vidimo šta ću da dobijem, već vidim od prilike i dobio sam pa komona, razumiješ, komona, samo što nisam znao da li je ovo dobra stvar ili je loša, ali bože moj, znači što nisam dobio ovu ovog legendary peta, bolan, ja sam i zamucu, pa ljudi moji, jao ljudi, pa treba mi znači 200 vinova da bi otišao na novu ostrvo, pa šta se čeka da ja vas pitam, braćo moja, samo da vidim nešto koliko ovdje koštaju vinovi, halo, pa nije ovo puno para, ljudi, ja sam konto da je skuplji, 49 robuksa košta da kupiš 600 vinova, što je u jednu ruku, pa mislim, nije ni jeftino, ali nije ni skupo, evo imaš, mislim, ima opcija da se kupi 250 vinova za 29 robuxa, ovaj imamo tu kao trails da nas ona kao prati boja neka, pojma nemamo, aha, ovo se već može da kupuje, znači za vinove, to je dobro, mogao bi da kupi možda ovo kao plavu, ovaj plavi trails, razumiješ, ali on košta 100 vinova, iskreno, ne da im se toliko para, ajde da ja se potrudim, razumiješ, da sakupim barem 100 robuxa, čuj 100 robuxa, 100 vinova, pa ćemo da vidimo šta ćemo, jel može, a što ne bi mogli, ljudi moji, ej, halo, gdje sam ja, čekaj, hoću da vidim koje je sljedeće, mislim, gdje je ovo sljedeće ostrvo i pogledajte ovo, ljudi moji, znači, totalno zaleđeno ostrvo, ja ne znam, nisam koliko ima ovih ostrva, ako neko zna od vas, nek napiše dole u komentarima i ako je neko od vas došao do ovog dijela videa, napišite dole u komentarima tajni kod nek bude beton, jel može, znači tajni kod nek bude beton i da vidimo koliko vas je došlo do ove minute. Ko halo napiše dole beton, dobit će srce na komentar. Jel može? A što ne mogli što nadne, brate? Joj, ljudi moji, lud sam 300 na sad. Što se i da vidi. Okej, vidi ovo. Tek sad vidim da imam ovdje lijevo da kupim dva puta ovaj kao speed, dva puta vince i imam ovaj kao jump coil da uzmem. Ja ću da možda uzmem, a možda i neću. Htio sam da uzmem u brzinu, znači puta dva, međutim 300 robuxa, što je puno. Jel tako, tako je, braćo moja, ništa me ne pitajte, ništa mi ne govorite, ajmo lagano, meni je potrebno 200 vinova, znači 200 vinova mi je potrebno da bi došao do onog tamo ostrva, međutim sad ću ja iskreno, znači iskreno ovo ću da uradim, ne znam da li je dobro, ali nadam se da jest, razumiješ, znači kupujem ovo čudo, ajde molim te, kupi se, dobio sam 600 vinova, tako je, idemo sad na sljedeće ostrvo, razumiješ, ovo je sve u svrhu vida, razumiješ, nema laž, nema provjeri, međutim, pazi sad ovo, brate moj, ovdje već mogu da biram koji ću prije svijet da kupim, aha, ne, ovo mi je da se vratim nazad, što ne konju jedan, okej, sljedeće ostrvo se zove Rainbow Ladders, okej, znači Rainbow Merdevne, lagano, molim, šta pričam, ja imam preko 500 vinova, to je bitno, i da vidimo za koliko će ja vremena popijeti gore, i jao, ljudi moji, činim se da ne išni skoro, okej, mislim, hoću, razumiješ, ali je previše sporo naspram ovog malo prije ostrva gdje sam bio, da vidimo ovdje, ovdje 800, mislim 800 vinova košta jedno jaje, ljudi moji, pa da li je ovo realno, braćo moja, recite mi sad, znači sad mi recite, ja mislim da nije, a možda i jeste, također imamo tu opciju rebirth pazi ovo, ako odiješ na rebirth, brate moje, rebirthaš se, bukvalno, znači treba da imaš 100.000 vinova,
Okej, okay, dobro, nema problema, znači ima dotad koliko hoćeš, vjerovatno ćemo tad da dobijemo, tašti ja ću da dobijem neku ovaj moć ili nekog peta posebnog, razumiješ, znači sigurno, sad imam 815 vinova, ajde da vidimo šta ću da dobijem, kojeg peta, i jao, dobio sam, braćo moj, jel ovo dobro, braćo, halo, koji je ovo pet, čekaj da ja vidim, samo sekunda, pec, dobro, ova je Ice Dragon, okej, okay, koji je on po redu, pa je ovaj legendary, ljudi, ja dobio legendary, pa ovo nije realno, ovo nije moguće, da vidimo sad, pa sad letim burazeru, da li je ovo realno, koliko je igrica samo dobra, brate moj, ja ne mogu da vjerujem, to je to, 100 vinova, pazi ovo, znači za jednu minutu, za minutu ću ja da isplatim ovog peta, razumiješ i ovo jaje što sam sad uzeo, to je to, 200 vinova, idemo odmah na 300 vinova, znači lagano. Ma ovo nije realno koliko samo mi je popravio brzinu ovaj najjači pet na svijetu, znači ja ne mogu da vjerujem sad iskreno, samo da vidim, znači ovdje ja mogu, ja mislim da vidim koji mi pet koliko donosi, tako da i dalje je ovaj Phantom najjači zato što sam nje kupio za Robuxe, ali tako ti je kako ti je, uglavnom braćo moja, šta je ovo bila, šta je ovo, ja tek sad vidim, jel se ovo može pokupiti? Halo, ne može, čekaj da istražim malo ovaj ovdje svijet da vidim da nešto slučajno neću propust burazeru, možeš li samo da zamisliš koja je to šteta bila, ima li tu gore šta, nema ništa, ovo je samo neki parkour, imamo tu isto neku pećinu koja sija, a međutim ovo je tek nikako ne mogu prići, razumiješ, ali nema veze, uglavnom braćo moja, to je to što se tiče ovog videa, vi ukoliko želite ovaj, još ovog čuda, ovog da se penjemo gore po merdevinama i ovim zezancijama, napišite mi dole u komentarima i to je to. Ajde, zdravo, boj!